Učitelj roker Mirko Miljković i članovi školskog benda Novi Talas iz osnovne škole Branko Radičević u Odžacima obradovali su nas novim videom na YouTube-u. U pitanju je cover pesme Atomskog skloništa Necvika i Generacijo, za koji su uradili spot i mi smo to zabeležili i bili na promociji. Deca su snimanju pristupila puna srca, a podrška su im i ovaj put bili Miljkovićeve kolege muzičari. Ja sam sa učiteljem u nekoj muzičkoj priči već duže vremena, tako da sam kroz razne varijante bio deo te priče i uvek je jako lepo, mislim, deca su stvarno jako talentovana i to se jednostavno i vidi i čuje i stvarno je zadovoljstvo sa njima provesti vreme kad god je moguće. Pre svega sve je proizišlo prvenstveno iz prijateljstva između mene i učitelja Mirka, dugo se poznajemo, znamo, na njegov poziv smo se odazvali. Predstavio ideju kako ima pesmu koju će raditi, priključio sam se, odmah mi se svidela ta ideja, hteo sam da izađemo u susret i da se sa mališanima zabavimo, družimo. Tri dana je bilo baš prelepo druženje sa njima, lepo se uklopili uloge i baš se po njima videlo da to nije ni teško ni naporno, da su se baš uživeli, dali u to svim srcem i uživali, zabavili se i eto ga. Finalni proizvod je, ja sam prezadovoljan. I mnogi ljudi koji nisu direktno učestvovali u snimanju videa, energijom koju su slali su dosta pomogli u realizaciji i bili su vetar u leđa. Puno pozitivne energije i dobre muzike bilo je na promociji spota koju su deca i njihov učitelj priredili u svojoj osnovnoj školi, odakle je cela priča sa rock bendom i krenula. Reći ću vam da smo mi jedna od retkih škola koja u ovom novom vremenu ima učitelja u školi. I mogu slobodno da kažem da je to naša sreća i samim tim imali smo neke nove vidike, obzirom da je učitelj jedna svestrana ličnost i samim tim se otvaraju mogućnosti za nekim posebnim radom koji do sada nije bio uobičajen u našoj školi. Jednostavno potrebom da deci ponudimo nove sadržaje u našoj ustanovi rodila se ideja da iskoristimo učiteljeve posebne talente koje smo mi znali i od ranije. I tako je nastao bend u našoj školi, koji evo lagano postaje, slobodno mogu da kažem, popularan i mi smo naravno ponosni na taj deo ove priče. Posle objave novog spota i sjajne reakcije publike, učitelja Mirka pitali smo šta nam sledeće sprema bend Novi Talas i njegovi mali članovi koji su nas već navikli na neodoljive muzičke nastupe. Ne bih vam previše otkrivao o tome, nedavno, čini mi se, pre neki dan sam dobio jedan poziv kako bi deca učestvovala kao predgrupa za jedan naš veoma veliki bend što se tiče Srbije. Nema sumnje da će učitelj Mirko Miljković nastaviti da predano radi i neguje odličan muzički ukus kod dece, pa i u budućnosti od njih možemo očekivati još mnogo iznenađenja.